10 ljudi obaveštenje, samo da vam kažem, dečko što je prozivao, povuko se, izbrišao je klip, shvatio je šta je pogrešio i ne vezi, dalje ćemo snimimo klip. Komentar, koji klip? Komentar, da, izbrisao komentar, tako da snimit ćemo dalje klip da vidite ko nas je prozivao, šta je rekao, za sve vas šta je rekao, tišina, za sve vas šta je rekao. 3, 2, 1, Cifi out, bum! Sasuke! Naruto! Pozdrav ljudi! Cifi ovdje. S 0 subscribera. Mama, Amidži je pokušao da repuje. Baka gej, baka gej, baka gej, baka gej, baka gej. Baka gej, now. Baka gej. LOL! Šalim se. Običavam neću Malo ti više. si bez za 2 dana. Pa ti si ga, znaš, iscepao sam imun jedan dok si pokušao skineš čokoladu iz sline. Ne, nego ispod miške ti bila iscepana. LOL! Što nešto je gej kačije, pokaži si mi ti masne kosa. New Yorker moja izavao sljeni. Koliko šumu imaš na ramena? Brate, koja je na glavu? LOL! Pozdrav ljudi, N-Magija sa vama, danas sa nama Niki Dzo. Si žadio, o! Si dobro, brate. Teo sam u kosu pokažem, izvini, znaš mi? Gledaj u oko kako muva. Replay. Si žadio. Si dobro, brate. Teo sam u kosu pokažem, izvini, znaš mi? Danas šta radimo? Danas, Niđo, radimo šta? Danas reagujemo na jedan mnogo loš klip. Mnogo loš klip. Ok, ljudi, reagujemo na Amidži, pokušava da repuje. Freestyle je u pitanju za to. Nikad nisam gledao, prvi put gledam. Ja da vidimo, reakcija. U kom smjeru da krenu? Ja, mnogo dobro. Najlaše. Ajde. Amidži. Pazi, ja sam dobio džab, Inače ja sam ovo već gledao, Nemanja nije. Ja prvi put gledam. Pušti mi ga. bubu. Džaba ti dueti, džaba rabiš maju, ja sam ovdje glavni, poslušaj tu raju. To je čak i najbolje od svih. Se baš me. Si platio, sad ti se umlatio. Brate, da li si shvatio da si malo smorio? Šta? Ne, to nije dobro. Dobro, mlad si se, Brate mili. poznat si po bicepsu, poznat po parkuru. Ajde malo kurči se, dobit ćeš po turu. Ne. Ne. Ne, vidi, ovaj skrinčovao, rekao, mam je. Replay da vidiš to. Ova druga. Čemo ga uzela, mam je. Čekaj, Slušaj. ajde. Do juče, brate, niko nije znao ko sam. Ljudi te prepoznaju zbog, brate, tvoga nosa. Jedini dobro da je ovaj koji je realan, brate. Iako se ne rime kosa, m i nos. A... Nemoj da se praviš da si mnogo važan. Ja sam ovdje glavni, nisam ko ti lažan. Ti za moji ponos, ti brate ne brini. Prvo baci cuclu i pelene skini. Baš si nešto rimovao. Daj mu 3 poena za ovo. Nije fair, brate, Od 100. pisao si rime, došao je Leon, ti se mnogo brineš. Šta je tu dobar? Moje dupe može smisli bolje u rimu od ovo. Ovo ovdje može da smisli bolje u rimu od toga. Ljudi, to je bio cringe video dana. Daily upload, ajde. Rap battle, Leon i Ognjenimo daily upload, bitches! Svakog dana nova sranja, svakog dana 3, 2, 1, Cifi legendarni out.